Onda možeš i to mu kažeš. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video Minecrafta i kao što vidite uređivat ćemo ovu tajnu bazu, ali ne ovako iznutra, nego s polja. To znači da ćemo da pravimo veliku srpsku zastavu ovdje gore, na planini. Pa tako da ću sada da raščistim lepo teren da mogu. Možda će to malo potrati, ali nema veze. Šta ovo piše? Nema veze. Brzo ću ovo samo da iskopam. Eto ga. Iskopao sam. I mislim da bi to bilo dovoljno. Onda stvari ostavimo čest. Pao sam i u kombatu sam. Kako sam ja u kombatu, a pao sam? Minecraft logika. Ok, pripremio sam materijale koje će nam trebati. I prvo ćemo belovo da napravimo. Ulica. Tako. I kopam. Trebam još malo ovo da iskopam zašto vidim da trebam i ovo. I sad ću početi da gradim. 3 u vis i sve kroz ka tamo u širini. Okej. Ja sam baš brz. I tako, to je to. Šta je? Ok. Ok. Sad vidimo kako ovo izgleda za sad. Super. I sada ću da počnem da gradim ka gore, isto ovako 3 bloka. A šta pokušavaš, bojleru? Oh. Prošija je. Ovo je na kameri sada. Ovo je na kameri. Sad ćete vidjeti kako je čitačina. U kombatu sam, a? Zašto sam sad u kombatu? Zašto sam samo pao? Gdje ćeš? Dolazi vam. Gibran koristi hakove, neću s njim. Wow. Prečava mi da gradim. Ali bar smo ga uhvatili na kameri kako to je. Čiterčina jedna. Ovo je čiterčina. Išto mi drago što sam ga uhvatio na kameri. I što mislite šta će sad da radi po tom pitanju? Okej. Opa! Kombatu. S kim sam u kombatu? Tako. Sad ću ovo da sklonim. I kako nam se čini? Wow. A šta ti hoćeš, a? Hoćeš? Šta? Stefane, što? Ipak ga imam na kameri. Znam da može da me čuje i to baš nije bilo dobro za njega. Znači šta, nije miš ovaj kombat. Sad ću ovdje
Ovo je baš glupo. Da, ako hoćete pogledati moju secret base... Dobro, nije baš secret, ali... Dobro, obična baza. Vidite, ništa specijalno, ali ću ovdje da izgradim isto. Tako nešto. Ali to ću da postavim posle. Tako. Da vidimo. I trenutno... Eto tako. To? Šta to on radi? Da, ne znam gdje da postavim taj torč. Znam to. I ovdje bi trebalo barrel da postavim, samo ne znam kako se pravi, čak gdje. Da, on je to. No sad neću ništa da radim, ali kako se prave ti barreli. Znači, probam ovako. Ovdje... Šta ćeš? Ne. Što? Ne veze sa kraljićem mrtevine. Možda ću nešto tako bolje da napravim. I da četvrčina jedna. Sad će izgleda Minecraft da ga reporta. Ja, nije trebalo da pravi. I samo zašto sam to rekao? Da li si realan, zezam se samo malo. Se neko da može da me čuje. Da prije ja sebe da mutam. To. Sad ne može da me čuje. Sada ću da idem da napravim merdevine. I da, baš ću da vidim ovaj prolaz kroz moj secret base. Koji je on napravio. Tebri, je li on realan? Pa moće ga sa Minecrafta sigurno. I da ga reportam. To bi bilo dobro ideja. Koristi hakovi u ovim drugim serverima, da ima da je to iskopao. Ovdje tu nije. Sada ćemo malo da potražimo. Gdje si to iskopao? Si slado zatrepao kreativom sigurno. Ako se logao, to je... Baš ću da vidim šta mi je napravio. Da, eto ga. Medljevine ću morati... To robim. I da vidimo... Ej, jo! Drži! Sad smogu koji. Da, ladno, ne mogu ovom komandatu da koristim crafting table. Dobre, to nije dosta. Trebam još. Pesan sam.
Ne može. Eto tako. I, opa, morat ću da čučnem. Ako hoće baš neko brzo se spustiti, eto tako. Da, to može da bude za emergency. Okej, ja imam samo ove šargarepe obično. Oni zlatne sad šargarepe su malo bolje, baš malo, baš malo. Ja to i dalje ne mogu da nađem. Topanija i... Tu nigdje ne mogu da nađem. Tu je. To je samo za emergency. U stvari, zabradit ću ovako. U kombatu je, što je primio fall damage. Zatrpnut ću. Da. Ovo će samo da mi bude zaštita, tako? Ovdje ništa nema. Za džabe ste gledali i doviđenja. Tako. Dok sam još u kombatu mogu da radim ovo. I... to. Ja ću se na njega bre. To sam bre. Opa. Okej, sada ima koliko snimam, 20 minuta. Dobro, još 2 minuta pa i to je to. Da vidim što bi još mogu da napravim, da. Imam super ideju. Mislim da znam šta mislite, šta ću da napravim. I da, dok ovo odradim može jedan like, subscribe, za još ovakvih videa ako hoćete, da se malo, no, odakle si došao? Ne. Ja ga pokudnut ćemo štit. Šalim s njim da se fajtam. Što to radi? Što je takav? Što je? Kako da kažem morončina? Što? Dolazi vam. Wow. Zbog čega to radi? Hoću jednom za svak da ga ubijem. On samo mi dolazi u ovu bazu. Gdje je sad? Sve na vrata. Ne pitajte se što imam oko Diamonda. Hacker će nam dao. Zezam se. To sam ja sam iskopao, trebao mi je cijel dan da kopam. Vi ne znate koliko to mučenje.
ako se nokautom će da me ubije. Ode u tvar. Izazivam u video. Samo ću ga ignorisati. Ok, nema veze. I tako. Vidite? Sada gradim. Da, ne znam što sam malo zastao, da imamo koliko još mi treba. Još 3 sekundi, u stvari, ne, to je to. To je to. To je to od ovog videa, ljudi, nadam se da su uživali. Ako jeste, ostavite jedan like, subscribe i vi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!